Da ste zmajevi, idemo odmah na PUBG Mobile da uđemo u tu platinu. Već jednom, dosta sam zakasnio. Reći telefon, da vidimo 27, morat će na punjač. Treba dve dobre partije da se odigraju za platinu. Pojačavamo ovo da vidimo da li neko igra. Gaxi VB platina 5, John je tu platina 4, Bakić, Kidžba, to je verovatno, jeste, Bludnik nije tu. Gaxi VB solo. 2637 poena, ajmo. Ajmo odmah, ovde dva gejma mogu da budu od velikog značaja. 16 pregleda, 6 lajkova, za početak, nije loš. Nije uopšte loš. Evo ga game. Ali loša putanja. Mnogo će njih u Stalberg, da vidimo da li u Žark ili ovamo negde da u Feri, da mi se sklonimo od ekipice. Ajmo polako. Razmišljamo sad. Ajmo tamo, pa kako bude. Ajmo. Ja neću da stignem. Nema ni vese. 16 pregleda, 6 lajkova, zadovoljan za početak, budući da nisam ni počeo stream. Bates je tu sa kolima. Dobro sam ga čuo. Jel ništa od oružja i nema? A u zoni su. Evo, ovo će mi izvadi revolver. To je odlično.
Odlično ružje za početak. Pravo. Ako ovdje ništa ne nađem ili mene na... ili mene nađu, ja sam mrtav čovjek. Večna je pamet će da bude. Znači dva dobra gejma i nazad u platinu. Poslije jurimo diamond. Opa. Lik je tu. Ne mogu pištolje na njegov DP, nema šanse. Mora da ga se čeka. Ma ne može na DP s pištoljem, jebem ti kad sam skočio, bre, ajde bre. Uf. 12, dobro, nije strašno. Jevo te život, bre. Moću da otvaram, boli me kurac. Jevo te drop. Evo idem.